Dragana, šta je prvo na što ste pomislili kada ste se probudili jutros? Dobro jutro, srećo. Šta biste voljeli da ste znali na početku karijere? Pa da treba samo da bude manje osjećajna, manje osetljiva na neke stvari, eto to. Mada eto sad to znam, pa opet ništa ne znači. O čemu ste najviše maštali kao dete? Maštala sam o tome da proputujem svet, po svetu da putujem, da naučim engleski jezik, to su moje maštanja. Ko zna sve vaše tajne? Pa da vam kažem iskreno, cijela Srbija zna sve moje tajne. Ne postoje tajne kod mene. Sve je toliko transparentno da sada me pitate za neku tajnu, iskreno baš bih se zamislila. Čiji broj znate na pamet? Naravno, od supruga i od dece. Kako biste opisali sebe u tri reči? Normalna, čvrsto na zemlji i osoba koja mnogo voli. U koju poznatu ličnost ste kao mali bili zaljubljeni? Nisam bila zaljubljena, ali sam izuzetno poštovala i obožavala i lik i delo Zdravka Čolića. I Elvisa Prislija, znači šta reći, dve najjače ličnosti. Čiji savet uvek poslušate? Mamin. Koji je najemotivniji moment koji ste doživali? Kad sam rodila Marka i kad sam rodila Manuela. Šta biste radili kada biste na jedan dan bili nevidljivi? Pa ništa, bila bih nevidljiva. Da je vaš život film, koja pesma bi ga pratila? Ljubavna priča, na primer, ili pesma Jedini. Ljubavna pesma posvećena mom suprugu, eto, to je. Ili možda iz nekog Disneyevog crtača, može i to. Koju pesmu naručujete u kafani? Nešto Čabana Šaulića. Kome nikada ne možete da kažete ne? Marku i Manuelu. Šta ljudi ne znaju? I Toniju, do duše. Šta ljudi ne znaju o vama? Pa ne znaju da sam baš ovoliko normalna, da vam kažem iskreno. Ono znaju, prepoznaju, ali baš ovoliko, pa možda i bolje što ne znaju da sam. Šta od svakog ponedeljka počinjete da radite? Od ponedeljka krećem na dijetu i ne krenem, izvinjavam se. Kao i svi mi. Kao i svi, da, nevjerovatno. Šta nikada ne čitate u novinama? O sebi. Mislim, žao mi je, ne mislim ništa loše protiv, nisam protiv vaše profesije, naprotiv, postoje ljudi koji izuzetno cenim i cenim vašu profesiju, ali uznemirava me, da budem iskrena. Čak i ako su hvalospevi, nekako se uznemirim, ne volim da čitam o sebi, ne želim. Znam sve o sebi, šta imam da čitam. Koji savet roditelja još pamtite? O, pamtim ja mnogo njihovih saveta i hvala im na svim savetima. A saveti su naravno uvijek bili, ne skreći sa svog pravilnog puta, znaš šta je dobro, šta nije dobro i šta trebaš da uradiš, šta nikako sebi ne smeš da dozvoliš ni da pomisliš, a kamoli da uradiš. Tako da hvala im na svim savjetima, ja sam to prenela na svoju decu. Kako ste potrošili svoj prvi honorar? Dala sam roditeljima. Gde je po vašem mišljenju raj na zemlji? Svuda gde postoje ljudi koje volite. Svuda je raj. A ja, hvala Bogu, u svakoj državi imam ljude koje volim jako i koji me mnogo vole i gde god odem, meni je tu raj. Naravno, prvenstveno je raj tu gde je moja porodica, tu gde živim. Ali svuda je raj gde postoje voljeni ljudi. Koje tri stvari biste poneli na pusto ostrovo? Tonija, Marka i Manuelu. Bez njih ne idem čak ni na pusto ostrovo, ne daj Bože. Kako se borite protiv zlih ljudi? Osmehom, bežanjem od njih, sklanjanjem u stvari, ne klasično bežanjem, ja nisam kukavica, ali sam prosto previše pristojna da bih ulazila u to zlo ili već. I onda se sklanjam, kažem dobro jutro, dobar dan, dobroveče i doviđenja i to je to. Šta pomislite kada se pogledate u ogledalo? Pomislim da sam zahvalna Bogu što sam to ja, što sam imala ovakav život do sada i da, to pomislim. Stvarno se zahvaljujem svakog dana na svemu dobrom što mi je dao. Za koga je vaš telefon uvek nedostupan? Nisam ja ni za koga nedostupna i uvek odgovaram na poruke, čak i onima kojima ne treba da odgovorim, jer smatram to ličnom kulturom, ali nisam ni za koga nedostupna. I za kraj, da imate magični štapić, šta biste s njim uradili? Pa sklonila bih zle ljude. Hvala vam, Dragana. Hvala vam.